dovedeš malo dete u klub koji si ga doveo. Doveo si ga zato što misliš da je taj klub ili taj trener koji je tu adekvatan i prikladan da tvoje dete ovaj trenira. Ne Svaki trebaš da mu se mešaš u posao. Ne uđeš u mesaru i kažeš mesaru sad kad već moram da kažem, evo platim 2000, ja isečem šta hoću. Ako ti se ne sviđa, ideš na drugo mesto. Trebaš da mi kao Srbi smo, svi smo treneri i svi se vodimo na to. E onda drugi faktor, dete kada je malo, pratimo ga, idemo za njim, titramo mu, umjesto da ga pustimo da ode sa trenerom da uživa i onda gde je greška? Kada ima 15, 14, 16 godina, gde ti treba da mu pomogneš u životu, da ga usmeriš na pravi put, ti onda kažeš ne, on je sazdrav, nek odlučuje sam.